Evo ga Mirso, molim te. Našli smo mi tog pauna za Damira, koja će mu pero uzeti? Pa evo, ja sam ovdje jedno pero iščupo. Ja? Ovdje, evo ga. To je paun. Ovo pero, on će dobiti pero u šešir. U šešir? U šešir koji mu je kupljen. Ja, ja. Ovaj, evo, bijelo pero. Bijelo pero. A možda čak i ovo pero. Ovo pero, paunovo. Paunovo pero, veliko pero. Da bi on mogao pisati. Sa ovim perom bi on mogao pisati. Najljepše bajke. I potpisati se najljepše bajke. Eto, ja mu to nosim, a Tintu ćemo naći tamo. A Tintu, šta ćemo za Tintu? Naćemo tamo Tintu. Znači ima Tinte gore kod vas. Da, da, ima Tinte u Švedskoj, kako hoćeš. Eto, Damir, dobio s paunovo pero za pisanje bajki. Tako, evo, još jedno. Još jedno pokažemo pero. To pero, evo, ide s nama i mala, ovaj... Flora mi. Flora mi. Mala Flora mi ide. Eto. Tako. Tako. E ti ide mala, vidiš kako voli nucu. Nema, to je. Da, da. Dobro, Jasminko. Eto tako, pa malo još molim. Pauna, i... pauna, pauna. Evo vidiš on, a dobro ti nisi s njim. Mora i pauna da snimi pauna. Eto toliko.